pravimo posnu salatu, zlatna mešavina, s tim što sam dodala još graška i 3 krompira. Dodala sam 3 do 4 krastavca kisela, vi možete i masline. Bitno je samo da nešto ima lepo da osvežava, da ne bude onako ujednačeno. Dodajemo evo tunjevinu, konzerve. Vi i ne morate ukoliko ne volite, ali onako da je malo šmeka za jedno predjelo. I posni majonez. Sad ću sve to da umešam, pa da vidimo rezultat. Dodali smo oko 400 grama majoneza. To možda deluje onako puno, ali neće, krompir upija sve. Ovo će do sutra ujutru da pola i nestane. Jako osvežavajuće, tako da može da bude uz neki lep hleb ili pogaču, čak i dobro za večeru. Ali svakako je izdašna, lako se pravi i ukusna. Prijatno!